Evanđelje po Jovanu, 13. glava. Isus pere noge učenicima, Isus ukazuje na izdajnika, nagoveštaj Petrovog odricanja. Pred praznik Pashe, Isus, znajući da mu je došao čas da pređe iz ovoga sveta k Ocu, pokaza do kraja ljubav prema svojima, koje je ljubio na ovom svetu. I prilikom večere, kad je već đavo ubacio misao u srce Jude Simonova Iskariotskog, da ga izda, znajući da mu je otac sve dao ruke, da je od Boga izašao i da Bogu ide, usta od večere i skide gornju haljinu, uze ubrus i opasa se. Zatim nasu vode u lavor, pa poče prati noge učenicima i brisati ubrusom kojim je bio opasan. Tako dođe do Simona Petra, a ovaj mu reče: Gospode, ti hoćeš da pereš moje noge? Odgovori Isus i reče mu: Ti sad ne znaš što ja radim, ali ćeš posle razumeti. Reče mu Petar: Nećeš ti nikada oprati mojih nogu. Odgovori mu Isus: Ako te ne operem, nemaš udela sa mnom. Reče mu Simon Petar: Gospode, operi mi ne samo noge, nego i ruke i glavu. Reče mu Isus: Okupanome treba oprati samo noge, pošto je sav čist, i vi ste čisti, ali ne svi. Znao je naime svoga izdajnika, zbog toga je rekao: Niste svi čisti. A kada im opra noge, uze svoju gornju haljinu i leže opet za trpezu, pa reče: Razumete li šta sam vam učinio? Zovete me učiteljem i gospodom, i dobro kažete, jer sam ja to. Pa kad sam ja, gospod i učitelj, oprao noge vama, i vi ste dužni da perete noge jedan drugome, jer vam dadoh primjer da i vi činite onako kako sam ja vama učinio. Zaista, zaista kažem vam, sluga nije veći od svoga gospodara, niti je poslanik veći od onoga koji ga posla. Kad to znate, bit ćete blaženi ako tako činite. Ne govorim za sve vas, ja znam koje sam izabrao, nego treba da se ispuni pismo: Koji jede moj hleb, podiže svoju petu na me. Od sada vam govorim, pre no što se zbude, da poverujete, kad se zbude, da sam to ja. Zaista, zaista kažem vam, ko prima onoga koga pošaljem, mene prima, a ko prima mene, prima onoga koji je mene poslao. Rekavši to, Isus se uzbudi u duši, te posvedoči i reče: Zaista, zaista kaže vam da će me jedan od vas izdati. Tada se učenici zgledahu među sobom u nedoumici za koga govori. Jedan od njegovih učenika, koga je Isus ljubio, ležao je za trpezom do Isusovih grudi. Tako da nagnu na njega Simon Petar i reče mu: Reci o kom govori. Tako se on nasloni na Isusove grudi i reče mu: Gospode, koji je to? A Isus mu odgovori: Onaj kome ja umočim zalogaj i dam mu. Tada umoči zalogaj, uze i dade Judi, sinu Simona Iskariotskog. I pošto je uzeo zalogaj, uđe u njega Satana. Isus mu pak reče: Što činiš, čini brže. Ali niko od onih koji su ležali za trpezom nije razumeo zašto mu je to rekao. Neki mišljahu, kako je kod Jude bila blagajna,
da mu Isus reče, kupi šta nam treba za praznik ili da nešto da siromasima. Tada Juda, uzevši zalogaj, odmah iziđe, a bila je noć. A kad iziđe, Isus reče, sad se proslavio sin čoveči i Bog se proslavio u njemu. Ako se Bog proslavio u njemu, i Bog će njega proslaviti u sebi i odmah će ga proslaviti. Dečice, još sam malo s vama, tražit ćete me. I kao što rekoh Judejima, kuda ja idem vi ne možete doći, i vama sada to kažem. Dajem vam novu zapovest da ljubite jedan drugoga, kao što sam ja vas ljubio, da i vi ljubite jedan drugoga. Potom će svi poznati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi među sobom. Reče mu Simon Petar, Gospode, kuda ideš? Odgovori mu Isus, kuda ja idem, ti sada ne možeš poći za mnom, ali ćeš posle ići za mnom. Reče mu Petar, Gospode, zašto sad ne mogu da idem za tobom? Položit ću svoj život za tebe. Isus odgovori, položit ćeš svoj život za mene? Zaista, zaista, kažem ti, neće Petar zapevati dok me se tri puta ne odrečeš.